Idemo na teren, Ujedinjena, Vukašin Katić na terenu. Vukašine, pa da te čujemo oko starosne granice za dobijanje vozačke dozvole za autobuse. Ona će biti spuštena za 3 godine. Koje su dileme prisutne? Sara, pa dobro jutro tebi, dobro jutro svim gledaocima. Izmene su, tako je kao što si i ti rekao, prisutne. Vozačku dozvolu za kamion će prema predloženim izmenama moći da dobije i osoba sa navršenih 18 godina, a za autobus sa 21 godinom. O tome koje su prednosti, a koje mane ovih izmena, to će nam ovoga jutra reći pomoćnik direktora iz Agencije za bezbednost saobraćaja, Slobodan Karličić. Dobro jutro, hvala vam na izdvojenom vremenu za novo jutro. Pa evo, dosta pitanja ima, ali kako će izgledati samo to novo polaganje i za kamion, ali i za autobus? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pre svega, Srbija ima problem nedostatka profesionalnih vozača i država nastoji na sve načine da reši taj problem ili koliko toliko da ga ublaži. Jedan od načina je da smo kroz zakonsku regulativu pokušat ćemo da kroz smanjenje starosne granice dođemo do većeg broja kandidata i na taj način do određenog broja profesionalnih vozača i na taj način ćemo koliko toliko ublažiti problem nedostatka profesionalnih vozača. Ono što se menja u ovom trenutku je da za starostnu granicu za vozače kamiona sa 21 godinu će biti 18 godina, a za vozače autobusa sa 24 godine na 21 godinu. I sam proces obuke će tu za sticanje profesionalnih kategorija se malo promeniti, tako da će vozači isto kao do sada u autoškolama polagati za kamione i za autobuse, a nakon toga neće moći da upišu vozačku dozvolu pre nego što prođu obuku za profesionalnog vozača, to je da steknu sertifikat za profesionalnog vozača. To će se obavljati u centrima za profesionalno osposobljavanje. Ta obuka se stoji od 140 nastavnih časova, gde ima jedan određeni fond 130 časova teoretske nastave, a jedan broj negde minimum 10 časova praktične nastave i kroz taj način ćemo pokušati da ono što, da kažemo, smanjujemo kroz starosni uslov, nadomestimo kroz obuku, da ne izgubimo u bezbednosti saobraćaja, da imamo bezbedne i, da kažemo, kvalitetne vozače. Znači, neće biti to slučaj, eto, to su pitanja najčešće, kako će sada neko ko ima 18 godina voziti kamion? Ok, starostna granica jeste spuštena upravo zbog toga što ste i vi rekli, zbog nedostatka profesionalnih vozača, ali će ti neki kriterijumi biti pooštreni, neće moći tek tako neko sa 18 godina dobije vozačku dozvolu za kamion, ali tako? Tako je. Mi smo i do sada imali, znači, učenici srednjih saobraćajnih škola koji završe srednju saobraćajnu školu sa 18 godina postaju vozači kamiona. Ono što je bio problem za njih je da nisu mogli polagati za kamion sa prikolicom, nego su morali čekati 21 godinu. Ali ono što, da kažemo, je veoma bitno, da ćemo pokušati kroz proces obuke nadomestiti ono što smo smanjili kroz starosni uslov. I na taj način ćemo i omogućiti oni koji su svi završili srednju saobraćajnu školu, smer vozač motornog voza, školovali se za vozače. Negde smo na godišnjem nivou imali oko 1500 kandidata koji završavaju ovu školu i nisu mogli da postanu profesionalni vozači, već su morali da čekaju neku 21 godinu. A šta kažu podaci, koliko nama zapravo nedostaje profesionalnih vozača? Podaci govore da negde u proseku negde oko 10.000 nam nedostaje profesionalnih vozača. Mi to ne možemo rešiti u kratkom periodu, ali kroz ove mere ćemo se iz godine u godinu truditi da nadomestimo problem nedostatka profesionalnih vozača. On je problem samo kod nas, on je problem u celoj Evropi, tako da pre svega zanimanje kao vozača je veoma teško i ljudi se sve češće opredeljuju za neku od lakših zanimanja, iako je manje plaćeno. Kod nas je, da kažemo, zanimanje vozača veoma plaćeno, ali zbog same prirode svog posla ljudi se opredeljuju da, da kažem, rade neki drugi posao i da se opredeljuju da ne budu vozači, već da budu neke druge profesije. Ali smo sigurni da će se to promeniti, da će ove nove izmene zakona postaći mlade, da se više angažuju i zalažu. Hvala vam, gospodine Karličiću, najlepše na izdvojenom vremenu za televiziju Pink. Eto, Sarapa, čuli smo, neće biti tako lako. Svi su se pitali to kako neko sa 18 godina da vozi kamion sa 21 autobus. Ipak će morati neki kriterijumi da se ispoštuju. Toliko od mene za ovo jutro. Hvala ti, Vukašine, idemo dalje.